Na početku emisije smo rekli da je u nedelju održana trka u karting prvenstvu Jugoslavije, a pobednik iz klase N60, Marko Stevanović, sa nama u studiju. Dobar dan, dobrodošao. Dobrodošao. Kako je bilo na trci? Na trci je bilo dobro. Je li bilo teško, s obzirom da je bilo nekoliko treninga, da je start ponavljan, nešto nije bilo u redu sa prvim startom? Nije bilo u redu sa prvim startom zato što je Andrija Birkić se okrenuo, zbog toga što je Mirko Milovanović ga je samo udarao nazad. Mi na našem snimku, evo sada u ovom trenutku, možemo da vidimo kako se to sve dešavalo, a imat ćemo i usporeni deo ovog snimka. Reci nam, ti si prošle godine takođe nastupao u ovoj klasi, već imaš dve pobede. Kako to? Je li to samo zato što si ti napredovao ili je dobar i karting? Pa dobar je i karting i samo zato što sam ja napredovao. Jesi vežbao negde preko zime? Šta si radio? Ja nisam vežbao preko zime. Nisi vežbao? Nisam. Sad za ovu sledeću trku, kako se pripremaš? Hoćeš trenirati još ovih šest dana? Potrenirat ću. Gde trenirate? Treniramo na bazenu Košutnjak. Gore na ovoj istoj stazi gde se vozila prošla trka, a vozit će se i sledeća u nedelju. Kaži nam tvoj karting, koje je proizvodnje, gde je nabavljen? Moj karting je nabavljen u Italiji, a firma tog kartinga je CRG. A motor? A motor je sasvim dobar. Sasvim dobar. Si zadovoljan sa motorom, jer velika razlika između onog motora od prošle godine i ovog sada. Ima velike razlike. Velike razlike. Da li si ti sad sigurniji, samouvereniji? Pa sigurniji si. Sigurniji si. Jer planiraš, s obzirom da si već porastao u odnosu na prošlu godinu, da li planiraš da ideš u neku jaču klasu? Pa ako budem ovde šampion i ako budem dobio nacionalnu licencu, možda ću voziti stotku. Stotku? Da. Jel nešto planirate sa nastupom u inostranstvu, s obzirom da si ti član Pavis karting tima? Pa ne znam da li ćemo ići, ali ja mislim da ćemo ići. Znači, ipak je najdraže ovde na domaćem terenu u prvenstvu Jugoslavije. Da. Tako. Da li možeš nešto da poručiš svojim vršnjacima koji još nisu vozili karting, da li da to probaju? Kakav je osjećaj voziti karting? Pa osjećaj voziti karting je vrlo na početku težak, pa posle ide sve malo brže i brže, pa onda je najlakše. Znači kada se pobedi, onda je najlepše da voziti. Da. Tako. Ti imaš već dve pobede, koji si u šampionatu u Jugoslaviji? Ja sam sad u šampionatu osmi, ali do kraja se ne zna. Osmi si i pored dve pobede, tako? Da. Zato što si na onim ostalim trkama da, slabio prošao. Da, a bio sam pre da nisam imao te dve pobede, bio bi deveti. Deveti, znači i sa pobedom se vrlo malo napreduje. Znači mora još novih i novih pobeda. Da. Pa dobro, srećno u svom kartingu i sad u nedelju na bazenima kod Košutnjaka navijače verovatno mnogi za tebe. Hvala. Evo i rezultata trke za šampionat Jugoslavije u kartingu. Nagrada Zvezdare 93. Klasa 1 N60, prvo mesto za naše gosta Marka Stevanovića iz ASK Zvezdare. Drugi je njegov klubski kolega Andrija Bikić. A treći član Automotodruštva Srbija Mirko Milovanović. Klasa 2, BT50, prva pozicija za Đorđa Radovića, Bečo Lazović, Podgorica. Na drugom mestu njegov klubski kolega Luka Ačimić. A treći, Andrej Kovačević, Automoto klub Tref Beograd. Klasa 3, 100 juniori. Prvi je Pavlović Miloš, Automoto društvo Zvezdara Beograd. Na drugoj poziciji njegov klubski kolega Filip Gavrilović. A treći startni broj 8, Marko Ačimić, Bečo Lazović, Podgorica.
klasa 4, 100 kubika, seniori, prvi Vuk Bajrušić, Automoto klub Tref Beograd. Druga pozicija za Miloša Milosavljevića iz zastave Auto Kragujevac. A treća pozicija za startni broj 5, Ljubomira Bugarskog, člana organizacije ovog takmičenja, Automoto kluba Zvezdara. U plasmanu ekipa automoto društava i automoto klubova, prva pozicija za automobilski sportski klub Zvezdara Beograd, 116 bodova. Drugo mesto za automoto klub Bečo Lazović Podgorica, 108 bodova. I treće mesto za automoto sportski klub Tref Beograd, 101 bod. U konkurenciji sponzora prvo mesto za Pavis Racing Team Beograd 80 bodova, drugi je Tref Servis Beograd 76, a treće mesto za Zastava automobile iz Kragujevca sa 66 bodova. Savskom biseru, snimanje 100. emisije Slike sa reke i naš domaćin Joca Živković. Joco, šta se sve ovde danas dešava? Imamo nekoliko malih jubileja. Prvo sam počastvovan prisustvom ekipe Studio B
imam zadovoljstvo da budem domaćin jedne tako lepe emisije, jedno tako veliko broja emisije, jer stotka je u bilom kom pogledu velika brojka. Slavimo jedan jubilej studija B, odnosno emisije Slike sa reke, koja mislim da na najbolji način i na najreprezentativniji način spušta Beograd na vodu, prikazuje Beograd da ipak postoje dve reke, što mnogo puta zaboravimo, tako da imam posebno zadovoljstvo da uživamo u mašinu, oko nas su skuteri, oko nas su biseri, padobrani, jednostavno pravimo jednu feštu u čast ovih dveju lepih reka. Recite nam, danas imamo i direktno uključenje u radio Bubomaru, studija B, imamo i dosta gostiju, imamo i jedan rođendan, jedna od dama slavi, nećemo reći koji rođendan. Normalno, dama je u pitanju, nećemo da pričamo o brojkama u ovom slučaju, a hoću da kažem da upravo zahvaljujući emisiji Slike sa reke su ljudi odlučili da ovde naprave i još neke stvari koje mogu da budu jako interesantne ili u prevodu možemo da pričamo o direktnom snimanju emisije koja se zove Radio Bubomara, koju u ovom momentu sluša cela Srbija, tako da momci koji rade tu emisiju radi jednom predivnom vijetu, kako oni kažu, ne ja, da to sve funkcioniše besprekorno i da vrlo sinhronizovano nastupamo i u slici i u reči. Nadamo se da će još ovakvi događanja biti tokom leta koje je tek na pomolu. Sigurno, ja bih želeo da to bude još mnogo, mnogo puta, a obzirom da to je, obe emisije rade iskusni ljudi, ja ne sumnjam da će tako i biti. Pa srećno u novoj sezoni. Hvala i isto čestitam na emisiji. Slike sa reke se već emituju treću godinu, rekli smo na početku našem prvom javljenju, 100. emisija, inače Slike sa reke se emituju na nezavisnoj televiziji Studio B, utorkom negde oko 17:30. Posle emisije 5. brzine, da? Jeste. Što inače isto PC radi. Pa, ti gledaš, ja radim. Da, naravno, i uživamo. Da. Ja moram da kažem našim slušalcima, baš na onom splavu svoje vremena, mislim da je bila zima, napravljen je dobro što tamo negde otprilike gde se ulazi... Jeste, baš pored znaka Studija B stoji jedna tabla koja kaže u slučaju požara pobigni. I sad normalno svako zaintrigiran digne tablu i tamo piše budalo, rekao sam samo u slučaju požara. Savski viser, 100. emisija, pa to je malo ili mnogo 100 emisija napraviti? Pa zavisi, ako je ljudima dosadno, onda je mnogo, a ako su emisije i dalje na svojem nivou i drže se nekog standarda, onda treba ići dalje. Ajde, reci mi iskreno meni, slušalcima Vem Radija Studija B, jer ti to dosadilo da radiš? Pa, da mi dosadilo, vjerojatno bi slavili 50-u i ne bi bilo više. Ne, da ne bi slavili, ne da bi... Reci mi, pa, kako ljudi reaguju kada ih zaustavljaš na reci, to je sve spontano, suštine, tako? Pa, tu jeste moja prednost, to ja kamerom prilazim bez ikakve najave, mesto da ga po ramenu kucam, ja kažem dobar dan i tu počinje razgovor. Neki se opiru, pokušavaju da to izbjegnu, međutim ja kažem, ma neće to ništa boleti, ništa ne brinite i tako se nastavlja razgovor. Normalno, uglavnom, od prve do zadnje reči ide kompletan razgovor, ništa se ne seče, nema po pitanju tona montaže, možda se ubaci neka slika ili tako nešto, ali... Čekaj, to sad ili bio idealan za informativni program, s obzirom da nemaš osobima da montiraš. Lila je
glavni organizator ovog današnjeg događanja. Imamo nekoliko malih jubileja, između ostalog je i danas tvoj rođendan, ako se ne varam. Nećemo reći koji, normalno. Može, što da ne. 26. recimo. Na primjer. Jel da? Reci nam, je li teško bilo nešto ovako organizovati? Nije imalo teško. Bilo je dosta vrsta klope, pića, specijaliteta. Bilo je svega i svačega, ekipa je fenomenalna, jako se zadovoljno. Ti si bila tu ipak glavni organizator, jel da? Pa do neko. Ipak osoblje, kuvari, mislim da su fantastično. Dobro, ali ipak je onaj koji to sve vodi bitan, da usmeri. Pomalo da onako koordinira, ali mislim da su one bili najvažniji. Lila voli reku, naročito reku Savu, i često je ovde. Lila voli reku. Evo da kažemo da je ovo neki početak one prave letnje sezone. Imali smo sreće, lep dan. Nas dvoje sedimo u ljuljašci sada. Jel ti se dopada? Divan je dan, božanstveno je, samo da ovako i nastavi i da krenemo u sezonu. Pa kažu, kad je prvi dan ovakav, onda će biti verovatno i ostali. Ja se nadam. Dobro, reci nam nešto za ljubitelje Save i Dunava koji ne dolaze često na reke. Ja bih pozvala, pošto su neka teška vremena, da posle posla svrate na splav, splav je dnevni, porodični, deca su tu, kupanje, skuteri, da što više izlaze na reku, božanstveno je. Drugim rečima, od onih od 6 pa do 66. Od 30, da. Je li tako? Tako. I kako je radno vreme ovde? Radno vreme od 10 do 10, me kući može da se i produži, ali ne. Može i u pola 10 i u pola 11. Može, kako da se. Dobro, puno sreće na ovoj sezoni. Hvala. Pa da pričamo o ovome što si danas pripremio. Prvo da te predstavimo, Goran je stručnjak iz hotela Intercontinental koji je želeo da pomogne svojim drugovima ovde na Savskom biseru i da ovo sve izgleda ovako kako izgleda. Ovde smo primetili mnogo, mnogo specijaliteta. O čemu se radi, Goran? Pa radi se pretežno o specijalitetima koje su zapravo u švedskom stolu, gde su pripremili razne vezane salate i obične salate, kao i topla jela od ribe, morske ribe, znači rakova i ostale stvari. Meni se najviše dopalo ono od škampa i od žabljih bataka. Da, to je buzara. A moram da priznam za žablje batake, to je u stvari sama gazdarica. A jesi primetio dosta mirođije u žabljim batacima? To je novitet verovatno i za tebe, jel da? Pa jeste, u principu to je recept, čini mi se, sa Tajlanda, mislim. Da. Jesi ti to probao? Pa jesam i veliko. Dosta ukusno, da? Da, dosta je. A reci nam, šta se stavlja u buzaru? Pa u buzaru, to je u stvari morski specijalitet, gde osim skampa, znači ima crnog luka, belog luka, paradajza, vina, malo fonda i ostalog začina. Dobro, Gorane, verovatno ćeš ti dolaziti ovde preko leta da malo pomogneš našim drugovima i prijateljima. Sarađivaćemo, reci mi nešto, ja se dosta bavim ovako kulinarstvom, koliko ti koristiš celer kao začin? Pa u principu celer se dosta koristi, naročito recimo možemo ga iskoristiti kao i vezanu salatu koja je danas bila na repertoaru. Ali kao začin u raznim varijantama s paradajzom? Pa koristi se u principu i u čorbama i u ostalim. Da li bi ga ti stavio u neku buzaru recimo? Ili bi ukvario buzaru? To je da, apsolutno, to je stvar koja ne ide u... I dobro, šta ti ovako kao stručnjak za kulinarstvo najviše voliš? Koje jelo? Jedno jelo? Pa recimo od ovih jela danas koje su... Ne danas, koje ti voliš? Uopšte. Pa recimo, moj ukus je malo prosti, ali u principu buzera bi bilo red. Dobro, ja rekao, sad ću kažem srpski pasulj, pa da pokvariš ovaj razgovor. Znači, imamo isto jelo. Dobro, vidjet ćemo se ovdje na reci.
li je teško raditi ovako uživo na terenu? Sreće da nam je studio stalno ovako i otvoreno. Moramo reći čak da niste ni na zemlji, nego ste na vodi. Ne, ja sam u oblaku. Pa dobro, ali malo se dodirujemo sa vodom. Da, da, prije. Sad sam upravo osušio čarape. Sad ste upali u vodu? Ne, naravno sam se pustio. Ili vam je ovlažio i Tison ispod vas? Ne sme i Tison ovlaži, ako Tison ovlaži, a ovdje struja, ostaćemo nasmijen. Ovo smo sada mi, a ovo je... Dragutin Čermak, legenda jugoslovenske košarke, evo nas na Savskom biseru, snimamo 100. emisiju Slika sa reke, čuje se u daljini muzika, ali su i žabe prisute. Miško, recite nam šta se ovdje dešava i šta se dešava u vašem životu? Pa mnogo se stvari dešava, pre svega na Savi, jer ja moram da priznam da sam ja zaljubljenik Save već jedno 30 godina. Sava je deo Beograda koji, za one prave Beograđane koji imaju dušu, a sebe smatram jednim od tih, predstavlja deo mog života. Ona je to bila, ona je to sad i ona će to biti uvek. Što se tiče ove sezone, svi mi brinemo o embargu, svi mi brinemo o benzinu i nafti, da bi te neke svoje čamce, brodove i jedrilice pokrenuli, da bi sebi pružili to leto na Savi koje obećava da će biti lepo. U onom drugom sportskom životu se dešava mnogo štošta. Ja i mnogi stari igrači Radničkog koji su potekli i stvorili sve svoje karijere u Radničkom, a da nabrojim neke, to su Ražnatović, Đurić, Marović, Zimonjić, Vidić i ja, vratili smo se Crvenom krstu i svoje prvoj ljubavi. Mesto gdje smo proveli mladost, gdje smo stvorili neke svoje karijere i vratili smo se košarkaškom klubu Radnički. Tako da ljubiteljima košarke, ove skraćene Jugoslavije, ljubiteljima Crvenog krsta možemo da obećamo da će Radnički sljedeće sezone ući na velika vrata u košarkaško prvenstvo. Ja sam taj, ja sam takav, ja živim, ja volim ljude, a ono što je naš Zoran Bežević danas priredio, to je ono što se rijetko priređuje ljudima, a samo čovjek može to da priredi ljudima. Neka nam je srećan i neka je dugovečan. A zašto tako rano odlazite? Ne, počinjemo sad ovdje. Mi nikada ne odlazimo, mi smo uvijek tu, a samo su... Idemo malo da se odmorimo pa se vraćamo. Naši duhovi ovdje ostali i zajedno sa Zoranom, sa njegovom porodicom, koja je uz njega srećna, on je srećan sa gostima i samo takvi ljudi mogu da opstanu danas i vječno da žive sa nama, sa Srbima i sa onim što je srpsko. Kažu ljudi as do asa, a tu je direktor Energogasa, jel to istina? To je tačno!
Ajde. Broj 8, dobro. Sad da vidite što se isto kaši. Ovde sile nema, sile nema. Može. Nema ocena. Može, ali gde je ono pregradi? Ja ne mogu da probam sa sledeću prvu bez pregrade. Izvrtna. Odlično, ja. Desno, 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 desno. Vama treba. Izvinjavam se, vama treba pregrade. Koga je još bolje? Udaljite se malo, nemojte, dajte malo, stvarno nema smisla, dajte malo. Profesionalac naš kolega grafičar iz Novog Pazara i Kruševca. Mora da ovo probati, ovo je, ja mislim da ovo je ona koja će pobediti. Ja moram tako da kažem. Čudesnu moć, da svetlom ispuni noć, belinom osmeha svog razgoni tugu.
ruku svakome da i vrata otvara svako stari voljeni drug uvek je on. Beograde, Beograde, na ušću dveju reka ispod avale. Beograde, o Beograde, lepota svo u belom to si ti. O, o, Beograde, Beograde, ti srce svoje nesebično daruješ. Beograde, o Beograde, i u te pute bi nađu svi. Za tebe ko da stoji vreme, ti živi srce uvek mlad, mlad. O, oh, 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 Beograde, Beograde, ti uvek imaš nasmejane ulice. Beograde, o Beograde, sa nama i u nama živiš ti. Za tebe